Karavan bezbednosti saobraćaja predstavlja deo nacionalne kampanje bezbednosti saobraćaja i organizovanje u velikom broju gradova od početka godine u cilju edukacije i sticanja ispravnih stavova o bezbednom učešću u saobraćaju. Karavan je namenjen svim građanima, pre svega đacima završnih godina srednjih škola, koji će uskoro biti mladi vozači, da sa nastavnicima uzmu učešće i posete štandove partnera u projektu koji su ključni u sistemu bezbednosti saobraćaja. Pored predstavnika Ministarstva unutrašnjih poslova, saobraćajne policije, policije i opšte nadležnosti, pripadnika vatrogasno-spasilačkih jedinica, forenzike i drugih, u karavanu su učestvovali i predstavnici Agencije za bezbednost saobraćaja, Automoto Saveza Srbije, Crvenog krsta i službe hitne medicinske pomoći, kao i predstavnici autoškola, čiji kvalitet rada je od ključne važnosti za bezbednost mladih i svih ostalih vozača. Pozivam zamenika gradonačelnice grada Smedereva, Vladimira Nešića, da nam se obrati i otvori ovaj značajni događaj. Poštovani predstavnici Ministarstva unutrašnjih poslova, Agencije za bezbednost saobraćaja, pripadnici vatrogasno-spasilačkih jedinica, Automoto Saveza Srbije, službe hitne medicinske pomoći, Crvenog krsta, poštovani sugrađani, poštovani nastavnici i dragi učenici. Čast mi je i zadovoljstvo što mogu da vas pozdravim u ime grada Smedereva i u svoje lično ime. U našem gradu već nekoliko godina dočekujemo karavan bezbednosti saobraćaja i ovaj događaj je prilika da se svi zajedno podsjetimo koliko je važno da se kroz edukaciju i skretanje pažnje javnosti što više doprinese smanjenju broja saobraćajnih nezgoda, povređenih i poginulih u saobraćaju. Životi naših sugrađana su nam najvažniji i grad Smedereva daje punu podršku sprovođenju nacionalne kampanje koja ima za cilj podizanje svesti javnosti o ovoj važnoj temi. U skladu sa tim, Lokalni savet za koordinaciju poslova bezbednosti saobraćaja na putevima grada Smedereva realizuje niz aktivnosti koji se tiču edukacije stanovništva. U našem fokusu su svi, počeo od dece iz vrtića i osnovnih škola, srednjoškolaca i mladih ljudi, do najstarijih naših sugrađana. Statistike o broju saobraćajnih nezgoda nas uvek opominju da moramo učiniti još više u toj oblasti i to svakodnevno. Veoma je važno što smo sa edukacijama obuhvatili naše najmlađe stanovnike, jer nam je cilj da deca od najranije dobi nauče kako da se pravilno ponašaju u saobraćaju. Ohrabrujuća činjenica je da tokom prethodne dve godine na teritoriji grada Smedereva nismo imali stradalu decu u saobraćaju. Nastavili smo sa akcijom podele autosedišta za bebe i roditeljima uvek skrećemo pažnju da ih pravilno koristimo. Posebnu pažnju kroz kampanju usmerili smo na mlade vozače, kako bi im predočili sa kakvim se sve posljedicama mogu suočiti ako prebrzo voze, ako tokom vožnje koriste mobilni telefon, ako voze bez pojasa ili ako voze pod dejstvom alkohola. Na temu bezbednosti u saobraćaju realizirane su i tribine po mesnim zajednicama za sugrađane starije od 65 godina, a na frekventnim tačkama u gradu kroz kampanju organizovali smo i podelu edukativnog materijala za sve naše sugrađane. Akcioni plan bezbednosti saobraćaja za period od 2024. do 2026. godine, kao i strategija bezbednosti saobraćaja za period od 2023. do 2030. godine, su važni dokumenti koji ćemo kao grad sprovoditi dosledno, jer nam je svima cilj da sačuvamo naš ljudski život. Upućujem poziv svim sugrađanima da zajedničkim delovanjem doprinesemo većoj bezbednosti u saobraćaju. Poseban apel upućujem mladim vozačima da se ponašaju u skladu sa saobraćajnim pravilima, jer jedan trenutak nepažnje može iz korena promeniti vaš ili nečiji život. Hvala. Pozivam komercijalnog direktora Automoto Saveza Srbije, gospodina Nebojšu Mandića, da nam se obrati i prenese poruku o unapređenju bezbednosti u saobraćaju. Uvaženi domaćini, dragi partneri, draga deco, dragi žitelji Smedereva, imam veliko zadovoljstvo da vas pozdravim ispred Automoto Saveza Srbije, najstarijeg udruženja vozača u Srbiji, odnosno nacionalnog udruženja vozača.
bezbednost u saobraćaju nije samo potreba, nego i obaveza svih nas koji učestvujemo u saobraćaju, i Automoto Savez Srbije se rado odaziva na sve akcije koje imaju za cilj povećanje bezbednosti u saobraćaju. Nepridržavanje saobraćajnih propisa dovodi do sagledivih i nesagledivih posledica. Neke od posledica možete da vidite na našim volonterima ovde ispred bine, koji nam u stvari samo pokazuju da moramo da budemo veoma svesni, bilo da smo vozači, bilo da smo pešaci ili bilo koji drugi učesnici u saobraćaju. Automoto Savez Srbije već više od 100 godina stoji na raspolaganju svim učesnicima u saobraćaju. Kroz sredstva javnog informisanja i društvene mreže obaveštavamo sve vas o stanju na putevima, zadržavanju na graničnim prelazima, obustavama saobraćaja, što je veoma bitno, veoma su bitne stavke u celokupnoj bezbednosti u saobraćaju. Na broju telefona 1987 možete da dobijete bilo koju pomoć na putu ili bilo koju drugu informaciju koja se tiče saobraćaja. Naše kolege iz operativnog centra stoje na raspolaganju non stop. Još jedan put vas pozivam da prođete kroz sve trenažere ovde, kroz sve štandove, da uzmete edukativne sadržaje koji će svima vama, a i nama, pomoći da budemo bezbedniji u saobraćaju. Pozdravljam vas još jedan put ispred Automoto Saveza Srbije i želim vam prijatan dan. Sledeći govornik je predstavnik Agencije za bezbednost saobraćaja Mirko Koković, koji će govoriti o važnim koracima koje Agencija preduzima radi podizanja bezbednosti saobraćaja na putevima. Poštovani građani Smedereva, draga deco, dame i gospodo, pre svega želim da se zahvalim organizatorima na svim karavanima koji su prošli do sada. Ovo je poslednji karavan ove godine, sledeće godine idemo dalje. Posebnu zahvalnost želim da uputim domaćinu, gradu Smederevu, koji i savetu grada Smedereva, koji treba se posebno, da kažem, da bude zahvalan savetu čiji rad koristimo i predstavljamo već dugi niz godina kao primer dobre prakse. Agencija za bezbednost saobraćaja će nastaviti sa svojim preventivnim aktivnostima prema svim starosnim kategorijama, svim učesnicima u saobraćaju. S druge strane, Ministarstvo unutrašnjih poslova svake godine, dugi niz godina, otkriva preko 1.400.000 saobraćajnih prekršaja, što je jako zahvalno za njihov rad i sa njihove strane. Međutim, za nas kao populaciju je poražavajuće što smo dozvolili da činimo toliko prekršaja u saobraćaju. Kao rezultat toga, zaključno sa jučerašnjim danom, imamo 451 smrtno stradalo lice, od toga imamo preko 100 smrtno stradalih mladih lica. Iz tog razloga Agencija za bezbednost saobraćaja danas je ovde, poseban fokus krećemo na pojas zbog nekorišćenja sigurnosnog pojasa svake godine izgubimo preko 100 ljudskih života. Zato vas pozivam sve prisutne ovde da obavezno probate simulator prevrtanja vozila i da se uverite na jedan zanimljiv način i u kontrolisanim uslovima koliko zaista taj sigurnosni pojas znači. Hvala vam svima i srećno. Pozivam sada načelnika uprave saobraćajne policije, pukovnika policije, gospodina Slavišu Lakićevića, da nam predstavi konkretne mere koje Ministarstvo unutrašnjih poslova preduzima radi povećanja bezbednosti na našim putevima. Dobar dan, poštovani građani Smedereva, uvaženi zamjeniče gradonačelnika Nešiću, načelnici policijske uprave Ivanović, poštovane starešine, partneri iz Agencije za bezbednost saobraćaja, gospodine Kokoviću, gospodine Mandiću, iz Automoto Saveza. Meni je privilegija i čast da sam danas ovde u Smederevu i da mogu da vas pozdravim ispred Ministarstva unutrašnjih poslova u ime potpredsednika vlade i ministra unutrašnjih poslova gospodina Ivice Dačića i u svoje lično ime. Ja sam jedan dobar deo svog radnog veka proveo u ovom gradu i na ovom području, to jest na ovom okrugu, tako da je danas onako posebno, sa posebnim emocijama sam ovde u Smederevu, jako mi je veliko zadovoljstvo što mogu da vidim ovoliko mladog sveta danas ovde.
I kao što su rekli partneri koji su s nama danas na karavanu bezbednosti, a karavan bezbednosti je deo nacionalne kampanje podizanja svesti, jednog opšteg konsenzusa da saobraćaj treba da bude na jednoj većoj lestvici društvenih prioriteta. Svakako, ilustrovat ću to i podacima, godišnje u svetu 1.350.000 ljudi poginje u saobraćaju, preko 50 miliona bude povređeno. Saobraćaj je delatnost u kojoj najviše ginu deca i mladi do 29 godina života. Svakog dana, svake šeste sekunde desi se nekome saobraćajna nezgoda u svetu. Svakih dva minuta u svetu pogine tri lica. Svakog četvrtog minuta pogine jedno dete. Ovi podaci govore koliko je saobraćaj s jedne strane unapredio ljudski rod i razvitak, a s druge strane koliko odnosi života. Najviše mladih gine u prvih 8 godina svog vozačkog staža. I zato nam jesu prioriteti deca, mladi, ali i starije osobe. Svake godine u Srbiji gine oko 10 dece, što je nedopustivo. I ove godine imamo 11 poginule dece, nažalost, sva deca su poginula kao putnici u vozilu. Mladi su kategorija koja je poseban, da kažemo, prioritet ministarstva, ali i vlade Republike Srbije. I svakako bih apelovao na sve vas koji ste danas ovde da u razgovoru i interakciji sa pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova, sa pripadnicima Agencije za bezbednost saobraćaja, Automoto Saveza, lokalnom samoupravom i svim našim partnerima na karavanu bezbednosti, razmenite iskustva, probate trenažere i uverite se koliko je zapravo bitan pojas. 501 lice poginulo prošle godine u Srbiji, 286 su bili vozači. Od 286 vozača, 50% u momentu nezgode nije koristilo pojas. Poginulo je i 81 putnik. Od 81 putnika, 2/3 putnika nije koristilo sigurnosni pojas. Samo ovaj segment pasivne bezbednosti, kada bismo unapredili, bili bismo tamo gde želimo, tamo gde smo zacrtali nacionalnom strategijom bezbednosti saobraćaja, a to je da budemo među 10 najbezbednijih zemalja što se tiče pitanja bezbednosti saobraćaja. 100 do 150 života svake godine izgubimo samo zbog jednog sistema, to je sigurnosni pojas koji je delić sekunde. Ali taj delić sekunde, delić nepažnje, delić kada popusti vas koncentracija, da sednete ili upravljate vozilom pod dejstvom alkohola ili psihoaktivnih supstanci, promenit će vaše živote, ali i mnoge druge živote. Saobraćajna nezgoda nije vest. Saobraćajna nezgoda je stres. Za pojedinca, za porodice, za čitavo društvo. Zato moramo svi da promenimo stav i svest oko učešća u saobraćaju. Moramo svi zajedničkom sinergijom koja je ovde danas sa svim subjektima bezbednosti saobraćaja da unapredimo stanje bezbednosti. A stanje bezbednosti ćemo unaprediti samo poštovanjem propisa i zajedničkim delovanjem. Zato je Ministarstvo unutrašnjih poslova sa Agencijom Putevima Srbije, Automoto Savezom, Ministarstvom za infrastrukture, građevinarstva i saobraćaja pokrenulo ovu aktivnost i nacionalnu kampanju, jer želimo jedan opšti društveni konsenzus oko učešća u saobraćaju. Još jednom, jako mi je drago i imam privilegiju da danas proglasim otvorenim karavanom bezbednosti i saobraćaja u Smederevu. Živeli! U okviru karavana građani su mogli da pogledaju simulaciju saobraćajne nezgode i postupanje policije i hitnih službi nakon nezgode i simulaciju pružanja prve pomoći povređenom. Za starije od 16 godina omogućeno je korišćenje simulatora prevrtanja vozila i simulatora sudara sa ciljem da se shvati značaj korišćenja pojasa u slučaju saobraćajne nezgode, sudara ili prevrtanja vozila. Takođe, održana je i tribina u tehničkoj školi pod nazivom Lična priča, namenjena prevashodno mladima, na temu kako trenutak u saobraćajnoj nezgodi iz korena može promeniti nečiji život. Reč je o istinitoj životnoj priči mladog učesnika saobraćajne nezgode koji nakon zadobijenih povreda ostaje doživotni invalid.
Prezentacija ima izuzetan preventivni efekat i utisak na slušaoce i od neprocenjive je važnosti na početku vozačkog staža koje često podrazumeva precenjivanje svojih sposobnosti i nedovoljen oprez u vožnji. Partneri u projektu su omogućili da se popunjavanjem ankete ostvari pravo na jednu od nagrada, 5 vaučara za trening bezbedne vožnje u Nacionalnoj vozačkoj akademiji NAVAK, prevashodno za mlade vozače, a također i 3 paketa pomoći na putu od strane Automoto Saveza Srbije i 3 bezbednostna sedišta za decu od strane Agencije za bezbednost saobraćaja. Cilj projekta je da se problem stradanja u saobraćaju podigne na viši stepen društvene važnosti i prioriteta i da svaki građanin preuzme deo lične odgovornosti kada učestvuje u saobraćaju, bilo kao pešak, putnik ili vozač. Također, svako daje doprinos kroz funkciju koju ima u društvu, pre svega roditelj i staratelj, u okviru porodice koji svojim primjerom i objašnjenjima daje detetu osnovna znanja o bezbednom učešću, vaspitač ili obrazovani radnik u okviru vaspitno-obrazovnog sistema, odnosno predstavnik institucije, pravnog lica ili udruženja, kao i lokalne samouprave kroz aktivnosti i svoje nadležnosti kojima promoviše i unapređuje bezbednost saobraćaja.